Nikola, malo pre smo konstatovali sa Dušanom, u stvari to je neka moja bila, moj šlagvord, da su derbi prave promene za karakter, za energiju, za vrednosti. Vi ste zaslužili jednog ovakvog protivnika svojim igrama, zaslužili ste da se borite za vrh i ja bih rekao, ne igra svako derbi, zaslužili ste da igrate derbi. Pa dobro, pre svega dolazi nam jedna od najboljih ekipa poslednjih godina, znači imaju 8-0 za sad. Vidjet ćemo, nadam se da možemo da ih dobijemo ovde, nisu oni sad da kažemo, ajde, nešto bolje od nas, ali imamo i mi svojih šanse, zašto da ne? Da sam pitao Dušana, šta bi to trebalo bude naša šansa? Pa naša šansa... Osim publik, ja se nadam da će biti pun. Sigurno će biti pune tribine i to je naš šesti igrač, što je sigurno, znači, veliki motiv za nas i samo to, sama činjenica ta da su oni prvi za sada na tabeli. To će biti za nas veliki motiv. Šta bi to trebalo da proradi kod nas? Pa kod nas ja mislim pre svega neka borbenost i da vratimo eto tu neku lošu igru po meni iz plane, mislim da će nam se sada vratiti. Ajde, neka bude tako. Nadam se. Srećno. Hvala.